What a good thing. Neck and air, where is it? Unjeme će mlada, jel? E, pa dobro. Ajde, ajde. Mora stat! Moraš uvodu stat. Ajde još, ajde, ajde. Dobro. Ima lova. Moće i on, moće, moće. Bujrum, kako ste? Ja sam Zijana, a mama? Aleikum selam, ja sam Zijana. Aleikum selam, dobro, kako ste vi? Dobro došli danas. Aleikum selam. Kako ste dali? Dobro. Dobro došli. O, vidimo, gospodine, što se sredio. Aleikum selam. Ja sam... Najljepši svat, vidi ga. O, dobro, kako ste vi? Šta ima kod vas? Kako ste? Ajde, dobro, kako vi? Jesu sve strine, ja? Sve strine su danas na pustu. Ima Boga mi Dejnica, šta mi jeste? A su zadnji vredan. Došli, kada vas našli? Čije ste ljepotice? Moje. Maša, ali ja mislila ti... Ovo je gore, ovo je unutra. Ima, evo. Neka, neka. Evo, ima, djer je. Evo, evo, idi, djer. Ajde, djer za smiju. Hajde, nema, sam ima. Znam, ali ako nisam bilo slučala. Nekam, neću. Nije, zato. Da mogu djeti. Jes, sjev. Pa što malo? Nekam, nekam, te možu da paljati moj podijek. Pa biće kako ovo, da i da, kako ovo, da. Pa ja. Inšalno, inšalno.
Jesam. Eto onda popite, reći. Jesam. Da, da. Zagrce, evo. Vi nešto sam ono. E, mi ćemo da vi. Ne, zezam, sam ono. Mogu ste iđe da pivo. Uf. Po sa mnom. Ma neću malo s tobom danas ništa. Ovo sam ja, ove. Ajde, pa što će. Ovo je zna, tu što je ovo. Thank you.
hotel kuma tamo. Zaravo kumu tu. Od svoje sada. Odrija polica moja draga. Kuma će nam se udariti. Odrija moja cura. Evo i moje snajke. Ne. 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 Ne.
Boga mi nijem večer. Boga i ćemo uče. Dok ti prudim svi. Jara, molim. Ne bojim se da što je. Pola, pola. Zateži ga, pola. Popušti. Žene u barcu čekati to. Ma ne, moja brava. Dobri, ono, bilo. Šta je šta kola u barcu? On je u autu skidao sad. Pa ne da što ga je u boku. Na redom si nešto. Na? Ništa kad nas optim, ja ću ponovno. Na drugu stvar. Ja da i ne vidimo nikako čitav sad. Evo ti materijal, da je na tijelu ovo ćemo. Možda malo da se pa.
E sad oni lijepi djevojci, jel tako? Ima još ova, ima još ona u crvenoj, ajde. Dobro, sad zvrani. E, evo i mene. Nemoj mi turskog greda, gledaš li nazad? Ljudi se bori protiv redova. Kako si je ti tu, daj žene? Tako, neko se je. A evo ja, kaži, ne treba mu sako. Jel opet si kaži? Nije se, opet oči. A kako si kad se oči? Ja kao! Evo kafa. Pa evo kafa ti za zove. To je ona. Sada mi slikaš kolače. Nije ne greća. Nemoj, strijam. Nemoj tu, ovu. Ma da je ovoga, nema slikare. Samo vi. Ima vi njega u zamarijevu. Jao, trebamo li prekidati? Oni su joj... Ja ćemo malo mi pregovarati. Hvala vam, nada ste da li želite. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Ja spremam. Čuvajte cuđu našu. Sad će suza suzi gunit. To je bilo sinoć, danas je sve izgledo. Yes, to je bilo juče. Sad mene smo pogodili. Dođi sljedeći. Ja ću. Ja ne znam, ali ne znam. Sad ti je široko znam. Danas ništa ne znam. Ti si tu, jel da? Evo, nauči ovoga, kamerama. E, ti smo... Da, ne spreha, dojeg ćeš. Te spreha. Jel se možete snaći za ovu? Ja znam engleski, meni dosta. Hvala vam na svemu. Hvala vam na svemu. Hvala vam na vama. Hvala vam na svemu. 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 Ja, vama. Ja, dosta. Dosta. Ja, jednu za Fenerbahče. Dosta. Je za Cipele. Cipele kupio. To pripalo? Nije, dalje. Je dosta? Dalje. Dosta. Čemo još? Evo još jedna. Koliko misliš da je bajila? To koliko se vredi. Ajde, čovjek, cipa, neću pivati. Ti si obuči. Ne mogu kao stomaka. Moje se prebiti. Ne mogu se stomaka. Evo, ti mi smo i u srcu kamere. Hajde, Đeno, da te uslukaju svit, plotio si ti. Hajde. Oh, kako je? Dobro, sam.
Sad će se mlada popijeti. Da i ja prođem, da iziđem. Evo, ti moraš ovdje kjeliti. Uđi pa ko fol opet izlazi. Daj ga rim još, što si ti vidio ovaj, kad sam ja prolazio. Ima njega dole isme. Ja ću malo ovdje prođiti. Evo te, ja sam ih kad jesu. A, gdje ću? Moram ja, sjeća, onda ja... Eno ka, doći vam. Doći vam. Ja ću, ja neću, ja kuću. Pa nije ni to vas. Evo te sve mu znanje. Ma neće, dok nema. Hvala mi gore. Ko ovdje čeka, ko dođe, ko drži pušku? Ko da, pare? Nema pušku. Kako ćeš ti pa da svi? Možda puško mi travljez iznese. Da nije si žele da ponio ništa. Pa ću ti ja doni. Pa ću ti ja doni. A ima li neko doni zapuši? Pa ću ti doni. Moje papče rekao ovo. Je pare. Ja sam znao da vi imate, što ću ja nositi? Da se sroti. Možemo izaći. Možemo. Neko iziđe dole. Pa je, posle, kad iziđe, mlada. Kad dobro, ne hava. Evo, mladožina, trebalo te čuvati? Ja rekao da se ne privali. Ili možda treba mladu, odmah mater čuvati da se ne nesvijesti? Neću, juče sam se ja nesvijesla, naravno sam izgleda. Moj mene. Hajde ti dole kad iziđe mlade. Moje spati nego. Evo ga zaku. Odmah na prvu. Odmah žlati. Pekonje, pekonje. Mogu dvije motiva. Oho, ima i eura. Gdje su ona djeca, bo evo im. Evo im bombona. Gdje su ona djeca, bo? Vjetko. Noga, sve na svijetu. Sreća, tu život. Puno dikse. Muške, ženske. Jedno, samo štanca. Kada u čivnađe zapije, pa ovo da ovo.
Amra, koji su ovdje prisutni radi zaključenja braka. Taj svešteni čin obavlja jasno podređenje. U skladu s odredbama porodičnog zakona zaključenje braka prisutni svedoci. Na osnovu izjava budućih bračnih partnera i priloženih isprava utvrđeno da su ispunjeni svi uvjeti za postojanje i punovažnost braka. Ukoliko nema pregovora od strane svjedoka i ostalih prisutnih, nema niko ništa, konstatujem da su ispunjeni svi zakonski uvjeti za sklapanje braka i postojećeg s odredbom porodičnog zakona kojima su regulisana prava i dužnosti bračnih partnera. Bračni partneri ravnopravni su pravo. Dužni su jednom drugom je biti vjerni, uzajemno se poštovati i pomagati. Sporazumno određuje mjesto stanovanja. Sporazumno bi ravnopravno odlučio rađanje u porodičnom djeci, uređenju međusobnih odnosa i obavljanju poslu u bračnom, odnosno porodičnom. Mola vas. Ja sam. Sad sve vidjeli dio dalje. Znači, budući bračni partneri, nakon sklapanja braka, svaki bračni partner može da zadrži svoje prezime. Kao zajedničko prezime, uzme prezime jednog od njih, kao zajedničko uzme prezime oba bračna partnera, o čijem će se redoslijedu sporazumiti. Svaki od njih ili samo jedan bračni partner svom prezimenu doda prezime drugog bračnog partnera i svaki od njih ili samo jedan bračni partner prezimenu bračnog partnera doda svoje prezime. Dragi mladi, međusobno dogovorite da živite u bračnoj zajednici jer ste svjesno i odgovorno zaključili da će vam tako biti bolje i ljepše. Brak je zakonom uređena zajednica života muškarca i žene. Brak se u krajnjem slučaju uređuje zakonom samo onda kad ne može drugačije. Zbog toga ne dozvolite da vam zakon uređuje brak, uredite ga ljepše i humanije nego što bi bilo to pomoglo da predvidite. Želimo da vam bude lijepo, da vaša veza dugo traje, da se radujete jednom drugom i da živite sa uvjerenjem da ste danas učinili jedan od najljepših i najvažnijih koraka u životu. Od danas pa nadalje rasporedite svoju ljubav i uzemno poštovanje na svaki dan zajedničkog života. U današnjem svečanom čiru, mislim da se ne samo obostrana ljubav, već vaši pojedinačni i zajednički interesi. Zbog toga brak ne može da bude cilj. On je samo mogućnost da se vaši interesi lakše i ljepše ostvari. Zato samo bračni njegujte svoju vezu, proširujte njene granice i ne dozvolite nikada da ona živi i postoji. Čuvajte brak i branite do svih iskušenja. Smatraj ga dragocjenim i svoju sudbinu sreću. Zato neka ovaj dan bude sretan početak lijepog i zajedničkog života. Gospodine, Jusuf Bašić Amo, da li pristajete da zaključite brak sa gospodinom Karadža Esarom? Da. A niko ni znači? Da. Gdje ti završ, pa kad završiš on. Samo plako. E sad pogledaj film. Aj, bravo. Da
Bravo. Gdje je Finta, bro? Ko ti sad? Ti iz kume, ti žilen. Ku, ku, ku. Evo to. Puno Elvira moraš. Koliko sam puta rekla? Nisam čuo, pa došli. Sam malo, sam malo. Elvira? E sad idi, idi puno. Jesmo. Pošto su ispunjeni svi zakonski uvjeti na osnovu člana 28 porodičnog zakona u ime općine Bugor proglašavam da je zaključen brak između Karađa Eskara i Karađa Andre u ime općine Bugor dozvoljeno. Prvo je poljubite, pa onda stavljate. Fino, fino. Čestitate vi, kumo.
kumi kuma. Ajme da napravim za kumu i kuma, da mi nadošli. Oh!
bio sa mnom u ratu, pa se ostrala, počeo mucat, ne mre dvije da sastavi, a najavno stavilo ga na autobusku da ne javlja autobuse, ja stojim slušan ga, ne javlja autobus za Bugojnoviće, autobus za Bugojnu, preko Laše, Viteza, Travnika, Donjeg Vakfa, odšao prije dvije minute, ajde. Šta ću sad onda vidjeti taj autobus, nema drugo, s tim je naravno vada problemi. Neki nam se penjali, ja idem na planinu, došli do plana, mi će, neko nemoj majke, da ću lijepo klimu. Kaj se popetmo, šta je kaj, šator smo sa Boga. Opet nazad, došli do plana, opet mi će, neko nemoj Boga, da presiđemo. Kad sviđa smo šta je kaj, šalio sam se. Vada s tim problemi, jesi. Uglavnom, dok sam došao dovoljno, pola para sam vesare potrošio, da znaš. Znao sam i nas policija kada moramo vas kazati, pozvi ste brzo. Eto, nemoj bila normalna kazna, hajmo se nekako dogovoriti kada je može. Evo jedno pitanje, ako tačno govoriš, dogovorili smo se. Gdje, brate, pitanje? Kaj, ko pjeva onu pjesmu, haj, čiki, čiki, ko znam, brate, Stoja. Eto, Stoja i dogovorili smo se. Tako da znaš da nije do mene Stoje već oca. Evo Stoja! Ja imam jednu komšiju, tako nije malo normalan, a vulkanizer, radi to vulkanizer. I kad je dobro u matu napunio kadu, vodom u vlace, unuta kaže, ako vidi mi je huriće, vraćaj se matu. Kažem ti, nije normalno, čovjek. Neki dan sam bio kada je rana lebije, gledam televiziju na video, šta to radiš kad je gledam svadbu unazad moju. Što unazad, pa kaže na kraju svadbe, jajnje se sastavi, rakija ostane meni, pjevači vrate pare, a fata ide kući. Tako da eto može se gledat kako god hoći. Meni nije dalo nikada se udvaram, sjećam se, svidla mi se jedna djevojka, ja vićem da si lijepa sprijeda ko znadi, Boga mi će poljubio. E ti ljub s one strane koja se sviđa, ajde. Ne mreš ti više. Ja znam kako je neki naš zemlja htio da leti avionom, kad ga razmije ovog ramena nekomu govori nemoj leti, ovaj avion će pasiti. Stvarno on nemoj da je na taj avion, kad večera sluša vijesti, pao avion. Au, kaže, sutri dan hoće u neki autobus, opet u to neko govori nemoj, kaže, u taj autobus bit će udes. I stvarno bio udes, kad odjednom ovako nalije u rame pritisnu, viće ona što me to pritiskaš kad sam te spasla život, kad je djeci bila kad sam se želio jebom za život. A nemoj djeca da mene sluša, to nije ništa. Ja se danas posvađa svojom ženom, stavila vodu za kafu, kažem ja ženu rekao proključala te ova voda štaču, kaže zaspi. I ja zaspo i ona se najuče. Pa stvarno ja ne znam više eto. Trebao sam biti na moru, dobio sam iz Hrvatske ponudu, piše za 500 eura možete provesti 7 dana u Hrvatskoj. Ja im odgovorio, ja za 500 eura mogu provesti 2 mjeseca u Bosni, neću, hvala vam. Zove rana, pita ga kako je na moru, jer isto drugi svjetski rat. Kako bova drugi svjetski rat, pa kaže Nijemci zauzeli hotele i apartmane, a mi vidimo iz šume. Rekao ako je tako lijepio. Ono što je najvažnije, to je reklama. Ja se sjećam kad se moj komšija Zubar ženio, odmah je na ordinaciji napisao, obavještavam cijenjene mušterije, oženio sam se, neću vaditi naredni 10 dana. Pa da zubeš, to ne znam kada. Kad je zub u pitanju, išla moja jedna komšinica kroz Zubara, koliko je komšija zub, paženje zuba, kada je 40 maraka. Kaže ona, ja Boga nemam nego 20. Pa šta ćemo, kaj ima tim ga ljudi 20 puta, pa ću ga samo izvati. Moj jedan vrat je meni dužan 500 maraka dugo. I kad sam želio sina, mi će žena zove ga, reko neće doći. Ma zovem ti njega kad doći, on stvarno dođe, vrat je nosi kovertu ulika. Sine, hajde ti bilo, dade malo u kovertu. Ja znam da para nema, vi će djetetu vidjet sine što ima u toj kovertu. Kad papir piše, sad sam ti hiljad odružen. Uglavnom,
Pamenca je to lutka, ja sam to upoznam davno svakak. Moja čerka kad se udavala, pa neće materi, mamo još ti plakat kad se ja udam, kada je moja žena, neće sine plakat, čo niđe dođeš. Ovo nije, ovo je sjajna cura i to je to najvažnije. Htio sam Zemljivac povesti kada se ona družja, ne mreš ti, nedavno kod nas gotovo tamo u Sarajevo, onaj cirkus, i to prva predstava besplatna. Pa je rekao dobro da je želi kad je džaba jebo. Obukli sam ja obuku novo djelo, ona obukla bijelu haljinu i pravo u cirkus. I zaboravim kazat, taj dan padala kiša, pa onaj šator prokisao. One klupe mokre, nema gdje sjeti da si bol. Vidim, nemam žena gdje sjeti, pa su jedne tarbe. Odjelim onu plakatu, pa je potrijem i ona sjeti. I gledali mi tu prešta, mi za Šikadom i narod, svi se ovako smiju i sve pokazuju na nas. Samo šta je rekao da se ja nisam šta, obruku nije. A oni i dalje gledaju u nas i ubiše se od smijeha. Ama šta je, pusti mi ja ženu, preda se, pogledam. Presekala se ona slova, s one plakate na njenu haljinu. Dragi gosti, neko nam ulazi u salu, a mi, vjerujte, ne znamo ko je. Jel može aplauz učeramo, pa? Aplauz, a nisam zbog aplauza došao nego zbog para. Evo samo da stavim naočale, imam troje naočale. Jedne za daljinu, jedne za brzinu i ove treće stavim da ove dvoje nađem. Kako se gube majko, ma nije normalno. E pa dragi prijatelji, dragi svatovi, dobro nam došli. A Boga mi dobro ste dobreli, vidio sam mladu svaka čast. Jo, ja sjeti kad sam se ja ženio, dao sam matičaru 200 maraka, kad je vidio moju ženu, vratio mi 150. E pa evo malo vas molim za toleranciju, a ja ću svoju za frkanciju, pa obećao sam Esaru. Pa da ga ispoštujemo, da odmah kažemo, dragi mladenci, srećno slavlje, želimo vam dug život, dobro zdravlje. Lijepo vas prati ljubav i sreća i da se do godine familija poveća. E sad je ovaj tvoj zadatak. Šta da još kažem, zagrljajem, branite se, poljupcima hranite se, riječima tješite se i zauvijek volite se. Amin. Moje večera da se šalima vaše da ozbiljno shvatite brak i da ga čuvate ko zenicu oka svoga, što bi narod rekao. E, to je ono što sam imao ozbiljno da vam kažem. Samo da vam odmah kažem, matičar je sudija koji osuđuje na doživotnu robiju. I moraš se kutan sad jedino slučaj lošeg vladanja. Ako je dobro vladanje, nema, ostat ćeš koliko god hoćeš, nema tu. E, moja žena išla ovih dana neki izbori, bio je išla ona i obola cipele 45. Sada neka voditeljka kada je gospođa poruku što će vama trojke cipele, kaže kako što će, pa na radiju su rekli da izađemo u što većem broju. Evo i vam se večeras došlo, hvala Bogu, u povelikom broju. Jedva dođo, odem na autobusku stancu, pitam mog otpravnika kako bogat prijatelju, mog lufato na autobus što ide u 4 za Bugojno. Kaj znam si kako brzo trčiš, ošao je prije 10 minuta. Dok ja stojim tamo na autobus koji tu radi jedan moj jedan, bio sa mnom u ratu pa se ostra počeo mučat, ne mre dvije da sastavi, a najavno sam ga na autobusku da najavlja autobuse, ja stojim slušan ga, najavlja autobus za Bugojno, vi će, autobus za Bugojno preko Laše, Viteza, Travnika, Donje Glakva, odšlo prije dvije minuta. Ajde. Šta će sad onda vi taj autobus, nema drugo, s tim je rano valjda problemi. Neki dan se penjali, ja idem na planinu, došli do plana, mi će ša, ha, ha, neko nemoj majke dok se ne pokrimo. Kaj se pokrezmo šta je kaj, e, šator smo zaboravili. Opet nazad došli do plana, opet
pričeš, ako ne moj Boga da presiđemo. Kad siđo smo šta je kreje, šalio se više. Vazda s njim problemi jesi. Uglavnom, onaj, dok sam došao dovoljno, pola para sam mesare potrošio, da znaš. Zao sam i nas policaj, kada je moram vas kazi, pozvište brzo. Eto, nemoj bila normalna kazna, hajmo se nekako dogovoriti, kada je može. Evo jedno pitanje, ako tačno govoriš, dogovorili smo se. Kada je, brate, pitanje? Kaj, ko pjeva onu pjesmu, haj, čiki, čiki, ko znam, brate, Stoja. Eto, Stoja i dogovorili smo se. Tako da znaš da nije do mene Stoja, već oca. Evo Stoja! Ja imam jednu komšiju, kako nije malo normalan, a vulkanizer, radi to vulkanizer. I kad je doveo mladu, napunio kadu, vodom u vlace, umuta, kaže, ako vidim je uriče, vraćaj se mati. Kažem ti, nije normalno, čuje. Neki dan sam bio kada je Ana Lepije, gledam televiziju na video, šta to radiš kada gledam svatbu unazad moju. Što unazad, pa kaže na kraju svatbe, jajnje se sastavi, rakija ostane meni, pjevači vrate pare, a fata ide kući. Tako da eto, može se gledat kako god hoće. Meni nije dalo nikada da se udvaram, sjećam se, svidla mi se jedna djevojka, ja vićem da se lijepa sprije, da ko radi, Boga mi će poljubio. Eto, ljub s one strane koja se sviđa, ajde. Ne moraš ti više. Kažu kako je neki naš zemlja htio da leti avionom, kad kada smije ovog ramena neko mu govori ne mora leti, ovaj avion će pasiti. Stvarno on evo da je na taj avion, kada čara sluša vijest i pao avion. Au, kaže, sutri dan hoće u neki autobus, opet mu to neko govori nemoj, kaže, u taj autobus bit će udes. I stvarno bio udes. Kad objednom ovako nalijevo rame pritisnu, i će ona što me to pritiskaš kad sam te spasla život, kad je djeci bila kad sam se želio jebom, cijel život. A nemoj djeca da mene slušat, ovo nije ništa. Ja se danas posvađa svojom ženom, stavila vodu za kafu, kada mi ja ženu rekao proključala te ova voda škaču, kada je zaspi. I ja zaspo i ona se ne vidi. Pa stvarno ja ne znam više eto. Trebao sam biti na moru, dobio sam iz Hrvatske ponudu, piše za 500 eura možete provesti 7 dana u Hrvatskoj. Ja im odgovorio, ja za 500 eura mogu provesti 2 mjeseca u Bosni, neću, hvala vam. Zove rad, pitan ga kako je na moru, jer isto drugi svjetski rad. Kako bova drugi svjetski rad, pa kaže Njemci zauzeli hotele i apartmane, a mi vidimo i sube. Rekao, ako je tako, Njemci vidimo. Ono što je najvažnije, to je reklama. Ja se sjećam kad sam moj komšija Zubar ženio, odmah je na ordinaciji napisao, obavještavam cijenjene mušterije, oženio sam se, neću vadit narednih 10 dana. Pa da se ubeš, šta ne znam. Kad je Zub u pitanju išla moja jedna komšinica kroz Zubara, koliko je komšija Zub, vađenje Zuba, kada je 40 maraka. Kad ono ja, Boga, nemam nego 20. Pa šta ćemo, kaj ima tim ga ljudi 20 puta pa ću ga samo izvati. Moj Ana Lepija je meni dužan 500 maraka dugo. I kad sam želio sina, mi će žena zove ga, reko neće doć. Ma zovem ti njega kad je doć, on stvarno dođe, Lepija nosi kovertu ulika. Sine, hajde ti bilo, dade malo u kovertu. Ja znam da para nema, mi će djetetu vidjeti sine šta ima u toj koverti. Kad papir piše, sad sam ti hiljad udružen. Pamica je ko lutka, ja sam to upoznam davao na svakar. Moja čerka kad se udavala, pa mi će materi, mamo, hoš ti plakat kad se ja udam, kada je moja žena, neći sine plakat, čo niđe dođeš. Ovo je ovaj sjajna cura i to je to najvažnije. Htio sam ženu već povesti kada se ona družja, ne mreš ti, nedavno kod nas gostovo tamo u Sarajevo na Čipus i to prva predstava besplatna. Pa je rekao dođu da je želi kad je džaba jebo. Obukli sam ja obuku novo djelo, obukla bijelu haljinu i pravo u Čipus. I zaboravim kazat, taj dan padala kiša, pa onaj šator prokisao. One klupe mokre, nema, gdje sjest da si bol. Vidim, nemam žena, gdje sjest posljedne tarbe. Odjenim onu plakatu, pa li potrijem i ona sjedla.
i gledali mi tu trešnja, mižaški kadovi narod, svi se ovako smiju i sve pokazuju na nas. Samo šta je rekao da se ja nisam šta ogrupo nije. A oni i dalje gledaju u nas i umišlje se od smijeha. Ama šta je, pusti mi ja ženu, preda se, pogledam. Presekala se ona slova, s one plakate na njenu haljenu i piše večera suo sam svima besplatno. Otad je ne vodim nikoga. God je povedio, neki dan je htio da je povedio na jedan nakon svadbu, a ona se dogovala s rancama kako da se obuku, pa se dogovorila svaka obuče haljinu kakvu kosu ima i njihovi muževi. Odmah moja žena odustala kada je da ne mogu kola pre toliki narod je potrebno. Tako da ne ide sa mnom više nigde. Eti ti. Šta da ti kažem, od kada sam nju zaprosio, od kada oboje prosio zajedno. Bakšim neko žensko, Boga ne ubio. Neki dan viče ga izvete, ajmo kup zavese na prozore. Što? Kaže, kad komšije gledaju kako se naše čerke presvlače, preko nećemo bacat pare, osjeća se ti presvlačka je prozora, pa će komšije kup zavese. Ne bacamo pare. Eti. Uglavnom, dugo smo ja i ona u vlaku i nerazbojni smo. Neki danas ni policija nije uspjela da razbojeća nam. To je bilo strašno. Eti. Ja i dalje živim ko momak. Sam kuham, sam perem, sam peglam, evo šta ću mi gledati. Eto, uglavnom, evo, izvoli šta je ženo, ha? Šta, ha? Čudovište se pojavilo na mobitelu. Ugas prednju kameru, jedna, pa koliko sam ti puta nekako je. Uglavnom, telefon je čudo, ovo je. Neki dan sam gledao jednog momka kako se udvala curi. Kada daš ti 50 eura da ide sa mnom kući, kao ona neću vam. Daš ti stroju, ma kaj neću. Izvadi on mobilni, veli daš ti mobilni. Kad ona ugleda kaj u redu. I kad završiš je vratiše se, kao ona daj mobilni, kaj on pišu. 061 41 3 43 3 neke zajedno, znate mi je tako. A ovaj mobitel može čudo da ti napravi. Ja sam bio kad jedna moja komšinica zove muža, kaže, i neće ovdje veselijali, kaže ona malom sinu, gdje ga ti sine zove, možda će se tebi javiti. Zove ga mali, kaže, mama, neka se teta javila na tatin telefon, a jel, e, pokazat ću ja. Kad je došao ma tam u glavu, šta ti je luda, ženo, šta mi je, sine, šta je rekla teta na tatin telefon? Rekla je, pretplatnik je trenutno nedostupan, pokušajte kasnije. Dakle, morate paziti na mobilni. Ja imam u mobilu, ne znam kako je muškarci, uglavnom ženska imena se pišu kao muška imena. Ako je Fadila, onda je Fadil, ako je Mirsada, Mirso. I neki dan mali sin me zove, kaj tata, šta je sine? Kaj jes ti pede? A mogu ti to zabloga, dijete, kaj evo te Mirso sinom zvao da dođete da se seksate. U jebote, tu. Kažem ti, evo je svešta. Jeste. Uglavnom, brak jeste, lijepo je da ste vi u braku. Znaš kako, ja sam neki dan došao, rekao, ženo što ima za ručak, kaj nema ništa. Pa rekao, iduće je bilo ništa, kaj je kuhala za dva dana. Tako da neće, to je džaba. 35 godina smo u braku, evo zašto. Ja i ona smo lovci, volimo i čulovi, kad sam se ja uzeo s njom, uzeš je po konje, uzmemo pušku i pravo u šumu. Ne prođe malo njen, konj se nešto prope, ona zamalo ne pade, kaže ona njemu, ovo ti je prvi put. Još smo išli malo opet nije konj zapio ona sade kaj ovo ti je drugi put, kad treći put konj posle u napadi. A ustade uze pušku i pravo uče u. Morko što ubi konja, bo, kaj ismete, ovo ti je prvi put. Tako da ovih 35 godina bez problema živimo. Ako ne znate vi svatovi šta vlada, ima dožene rade to u grašu u noć. Vlada broji pare, ima dožene stavlja slike na Facebook. Zato što ženi berem suđe, pa i ona meni polaže kad peglam, čuj, to da je to problem. E, Asane, sad me mora slušat, znam da si gladan. Znači, brak je potreba da ljudi ne idu uračiti da se lijepo tupu kod kuće. Kažu da je u braku kora mjesecu, nema uslova za život. Postoje tri faze braka, prvo se drže za ruke, pa oko pa se na kraju zavrata. Nadam
nadamo se da vi nećete učeći u fazu, jeli? Uglavnom, imate sad čudni ovi svadbi, hvala Bogu, to je ovo normalna svadba. Imate sad gej svadbe, imate svašta. Jedina razlika između gej svadbe i obične svadbe je što se na gej svadbi dva puta pjeva pjesma Danas majko ženi šira sluša. A ovo je jedno, jeli? Ima braće svega, neki dan jedna moja komšinica zove majku, kaže, mama, ja sam se udala, mogu li ja doć, a možeš čeri. Ovo je tvoja kuća, dođe cura, dovede drugu curu za sobom. Jo, svi se skamenili. Samo dedo nakon suče brke više, šta je? Ako je kuća tjesna, ja ću se zetom spavati, kaj nema se kuće. Uglavnom, neka, hvala Bogu da se vi mladi udajete i želite da bude, što kažu, sretno. Ja sam nedavno sreo jednog mog prijatelja, vidi nešto nije ona, šta je s tobom, Jarane? Veli, pusti me, Bogat, nije mi nido šta. Šta ti je, ja da ne bio? Veli, čerka mi se udara, ja je kod tebe, po tvoju radost, Bogat, a ne tuga. Kaka, kaže, radost, Jarane, udare se za Kineza. Pa dobro, šta je problem, kad čuj tebe, šta je problem? 2,5 miliona svata vam se najavljamo, džeću je smjestili. Zato, hvala Bogu, mi smo se smjestili i to. Moramo jedno zapamtit, ja viće mojoj ženi, rekao, ženo, ja sam glava porodice, kaj jesam, ja sam vrat, pa te vrti kud ja hoću. Čama ti je to, ba? Išao neki dan, rekao, u knjižaru, dajte mi knjigu, muškarac, glava porodice, kaže, bajke se vam gore na drugu skratu pogledati. Ne moraš ti buraz moj, eto. Drago mi je da Esar živi vani, da nije u Bosni. Ja imam nekog prijatelja koji živi u Njemačkoj, a umro mu babo u Bosni, pa ne mre da dođe na dženazu, nego ovako zamoli prijatelja kada ti imaš onu kameru, pa mi Boga snimi onu dženazu i pošalji gore da to mu gleda. I onaj mu snimao dokovo, nešto mu batije nije. Aj, kaže, ko da on zna kako je bilo, ba ja s njemu snimim to nijani dženaza, pa mu sve to gotovo. I stvarno, pošto mu kad zove ga ovaj prijatelj, kad je jedan nešto ti nije u redu s ovom kasetom. Šta nije u redu, kako će ovo biti u redu? Dokova dženaze nose mor mamu, odkova dženaze babo nosi sam sebe. Znaš, nije to lako, ali eto. Ja sam nedavno bio u Njemačkoj, ne znam ko od vas živi gore. Kad sam pošao, ne znam ja nijednu njemačku riječ. Ja sam čuo negdje, kako govori ona njemačka podmornica, Achtung, Achtung, treba nam Dichtung. Čutim, to mene ne ništa pođe. Kad sam pošao gore, kažu mi ovi Jeranka i kad dođeš gore ismete, ti samo govori polako. Rekao, to vala mogu. Siđe nas autobusa, zaustavim taksi, rekao, ja hoću u hotel. Upali momak auto, pravo pred hotel. Koliko sam družan, 20 eura plati. Pitao mene, odakle si ti? Rekao, iz Sarajeva. A odakle si ti? Kaže, iz Tuzli, preko što pričamo njemački i jebeka. Nadeš Belaja, odo da se prijavim kod nekog Švabe, pitao meni, če ti staneš u Bosni, rekao, Partizanska ulica. Vas, Partizanska ulica, kaj ne fešten, rekao, moment, bite, Banditerstrasse, aha, Banditerstrasse, evo sam to razumije. Kako me Švaba nasadio, ljudi nikad neće da bore, tu je da je ovako jednu prostoriju mesnica, kada gleda ispred ovu mašinu, ovdje se ubaci bik, a tamo ispred je kobasca. I rekao, jes ti mašina, imaš ti kakvu mašinu gdje se ubaci kobasca, a ispred je bik. E, to je samo tvojom čači uspjelo, jebe mi, hoće se. Aj što me zajeba, ljudi, ovo neće. Evo večera vam je stigla, ja sam neki dan bio na jednoj svadbi, u bašti smo, jeli, padala kiša, ja sam tanje skupio dva sata. Tako da je sreća da smo unutra. Jedini nesporazum koji može biti je snaha sekrva, to se obično ne snalazi. Pita jednu moju komšinicu, pa je li ti snaha vrijedna, bo ona hoće li kopat? Ja šta je, hoću biti kao isto, pa ovdje prije podlje to budiš. Kajem tu baš ne snalaze se. Večera sjedite koliko ko može, nemojte dijete, zaboravite to. To doktore lupaju. Kaže, dobro, voda ne zazdravlje. Tako su zajebali moju manu. Kad imala 60 godina, doktor je rekao, nanu voda ne ti je dobro za zdravlje. Krenula voda tu 60 ili 80, jer nismo znali čije. Neki dan se vratila, ljudi, zdravo je ona kod rijen.
samo ne čuje. Pogodio grom u moju zgradu, najveće, slobodno je. Mislim, kućana, odio je gore u bolnicu, da slika srce. Sjedim u čekavonci, dođem na dvorčarke, na nog. Isti za EKG, a ja uz Boga mi nego za SDA. Možemo ja sam u gradu, evo samo se koncentrija iza. Ovi dana mi nema što je razna djevojka. I ne znam je li on koga gore običaj, ne može se pomoći. Gula, hej, gula čim čipla. Našla je na nama što si gula jadna ne bila. Kaže, nisam ja gula rano, ovo ti je moderna spavačica. Radiš bela i nana nekla gula, jedno te ne. Došlo djeduška radi, stala, zlote, našlo. Što si gula, kaj nisam ja gula neznalico. Ovo ti je moderna spavačica. Ko što nisi izbeglala, nego što ipak izbeglala, evo. Tako da nana ne žele slije sa mnom. Ali eto, sjajno nam je. Nemojte kažem te dijete to. Moja žena htjela da smrša jahanjem. Jahala konja 10 dana. I Boga mi je bilo rezultata, a smršao konj 7 kila. Ja to opusti dijete, nema ništa. Za vas koji dolazite iz inostranstva, da vas naučimo. Bosna je jedina, u Bosni narod živi luksuzno. Luk jedemo, a suze nam iz očiju teku. Ovo ti je jedina zemlja u kojoj pritisak veći od penzije. Ovdje se batoma zove zid plaća. Ja neki dan išao da dignem pare, nije imao, traže on odmine stomara. Kažem, to vam je Bosna. Neki dan sam zvao skupštinu, halo, je li to skupština, kaže, jes, šta želiš? Neko ja bi da radim kod vas. Ka jesi ti lud, ako jesam, šta mi još treba? Kakav, a čuj. Uglavnom, neki dan sam išao u grad sa Verdijom, zaustavljena sportsajac, pita Verdiju koliko je sati, kaže on 2:15. Kaže sportsajac, ne kaže se tako. Kaže se, zahvaljujući našoj vladi, sada je 2:15. Mislite koliko je sati, jer ko zahvaljujući našoj vladi, ja ne imam sati. Najveće nego da smicija, šta hoćete da popričamo. Koliko vas je dvojica? Ne toliko popričajte, jer ta ću vam naravno. Međutim, Boga mi, koliko je teško, onda ja sam neki dan išao kod psihijatra. Dadi želane, uze papi, nacita mi tri ovce, te čuvaj dok se ne vrati. Ja u povaca nacita mogu da ljudi imati joj čuva, ja odu po puni, jebo. A ludo sve, brate, sjećaš se prije, meni moj otac govorio, uči sine da ne radiš, ja sam učio i on ne radi 20 godina. Sjećaš se pio u horoskopu, pisao ljubav, zdravlje, posao. Sad piše samo ljubav, zdravlje, ni u horoskopu više nema pisao. E, brate moj, eto ti, dobro? Pošto je već večera naveliko, vi ste Boga mi počekali, pogladni, pa nećemo vas puno ometati. Neki dan se udavala jedna moja jeranca, opet kašica. Kad je basila Bider Majer, ove njene jerance nisu sad dali da padne na zemlju. Eto, da vas više ne remetim što se tiče večere, da vas ne remetim, ja sam Esar me pozvao i ja sam zaista imao veliko zadovoljstvo da večeras budem dio ove atmosfere i sjajno večeras. Ovi pjevači su vrhove, ja ne volim ove pjevače, čim izađe na dinu, bit će, hajmo ruke, kod je, kod je trša bandu. Hajmo svi pjevat, ja ću ćemo ti u to kone nismo pjevat, pjevali smo pjevat. Ali Asim i Edgar, to je sjajno i bit će to sjajan ubržaj. Hvala vam lijepo što ste me krpili ovo vremena.
Živimo, a kako da bi dobro, to je to, baš je nama dobro zajedno.
Thank you.
Oh, Emina,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
sreća obećana. Thank you.
Yeah!
Sada specijalna želja.
Thank you.
Te zavolam